Polak. Moramo do sunce moje. E vidite, ekipa, šta je jako bitno. Znači, jako je bitan timski rad. Kada vama nešto zašteka, tu je neko da vam pomogne. Meni je laptop ceo dan bio upaljen i ceo dan sam radila na njemu i onda je zato malo zašteko i on je bi imao dušu. Znači, samo što sam završila 3V poziv i odmah sam htjela da se uključim, da krenemo da radimo, ali ono, sve ja kažem, uvijek ima svoje zašto, zato ćemo ga pričekat malo da se upali. E sada, recite vi meni, jeste li uzbuđeni za ovaj prvi dan treninga za ovu nedelju, za mindset? Ajde da vidimo ko je spreman. U komentaru idemo 777, ko je spreman da rasturi ovu nedelju. Let's go! Da vidimo, počeli smo bez muzike, ali sad će nam se muzika samo upaliti, znači sad kad sve grune. Idemo, ekipa, jako sretni, zahvalna za novu platinu 150, evo sad smo upravo završili još jednu novu platinu 150, tako da imamo i novog platinuma 600. Šta to znači? Ako pomognete tri osobe ispod vas da postanu platinum 150, onda vi odmah automatski se lansirate na platinum 600, nešto što je jako, jako bitno. Znači, kome pomognete, što više pomažete ljudima, to ćete pre i vi stići do željene pozicije. I tako da idemo svi u komentaru 777 za naše nove platinume koji su stvarno fantastični, jako i sretni, zahvalan zbog toga, jer to su ljudi koji su tu već duži vremenski period, ono, nisu tu došli danas pa su postigli te rezultate. Ne, tu su već godinu dana, pa su odustajali, pa su kretali, pa svačega je tu bilo i onda su došli ti rezultati. Znači, sa jakom verom i željom ćete postići ono što želite. E sad, recite mi, ko je sve od vas bio danas, to jest ne danas, Bože, prekjuče, na samom našem maratonu što smo radili sa ženama? Znači, idemo svi u komentaru 777 da vidim ko je sve bio na samom maratonu. Let's go! Evo ga, počelo mi raditi kompjuter. Let's go! Sretna. Idemo. Let's go! Super, odlično. Recite mi, da li ste naučili nešto novo što se tiče prošlog našeg seminara koji smo radili. Mislim, ja sam jako sretna i zahvalna i ponosna na naše cure, su bile stvarno fantastične. Sad ću se ja prikinuti i prebacit ću se na laptop. Evo, sada ću vam nestati za jednu sekundicu. Samo se prebacim na tamo. Tako da, ono, sve se povezuje, sve ide kako treba, bit će to sve ok. Znači, uspjet ćemo fino da odradimo trening. To je nešto što je jako bitno. Znači, jako sretna i zahvalna za svaku osobu koja je na samom pozivu, jako sretna i zahvalna za moju radu koja mi je izašla u susret, jako i sretna i zahvalna za svakog od vas koji će se uključiti. I jako je bitno da svi imate uključene mikrofone da biste mogli da me čujete. Ekipa, molim vas, upalite kamere da bi mogla da vas vidim, da stvarno slušate, da ne radite nešto suprotno od onoga što ja pričam. E? Što bi rekao David Imunitije, dajte da se gledamo u oči i onda ćemo shvatiti da smo stvarno na istoj frekvenciji i da isto radimo sve. Tako da idemo, pošaljite link i dalje svim ljudima koji se još uvijek nisu uključili i još uvijek nisu došli. Znači, jako je bitno da pozovete svaku osobu posebno, to je pravi promot. Tako da, ono, slobodno se izovite. Ja sam naravno pustila u svoju grupu, u svoju strukturu ovaj link prvo, pa onda smo pustili vani, jer stvarno želimo svima da pomognemo, da svako od nas dostigne taj uspeh koji želi. Tako da ćemo večeras raditi opet jako dubok mindset, jer želim ono da vam se sama vizija i sam pogled na ovu akademiju baš onako raširi
što je nešto jako, jako bitno. I ono što želim da uvek imate pored sebe i uvek da vam stoji onako, ako niste milioner, onda ćete raditi i nedeljom. Tako da uvek si gledajte, nabavite si ovu sliku, ako nemate, ja ću vam je proslediti. Znači, okačite negde da imate i onda ćete moći sve da čujete. Tako da, evo, odmah idemo sada, delim svoj ekran koji se upalio, naravno, bio je zablokirao. Tako da, palimo odmah, delimo prezentaciju, jer želim ono najbitnije da prođemo kako sami sebe da pobedimo i kako sami sebe da motivišemo kad smo onako nemotivisani. To je nešto što je jako bitno. Znači, možda neko od vas nije bio motivisan danas da dođe na ovom treningu, a opet se pojavili. Znači, veliko bravo za sve vas. Svaka čast, ekipa. I ono što je jako bitno, molim vas, dođite u Vrnjačku banju, znači bit će ludilo. Ne mora da znači, ako ja ne dolazim, da vi ne dolazite. Znači, doći ćete svi koji možete, svi koji ste u mogućnosti, odite u Vrnjačku banju, ćete dobiti stvarno brdo vrednosti. Nije što naš Blaža dolazi, nego je stvarno čovjek fucking ima dobar mindset što se tiče novca i ono treba pratiti takve ljude. Poslala sam vam danas u poruci privatno, tak reći svakome. Ako želite da postignete rezultate tipa 150, 1000, 2000, 5000, 750, budite okruženi ljudima koji imaju te rankove. Znači, nemojte se okruživati ljudima koji nikada nisu u životu postigli taj rank i samo kukaju. Sljedeća stavka koja je isto jako bitna, ono što sam danas Lini rekla, pošto smo ja i Lina neko ko dolazimo sa te struke, ja sam bila profesorka, ona je učiteljica. I ono što je jako bitno, jako malo odličnih učenika imamo u razredu. Zbog čega je to bitno? Zbog čega imamo jako malo odličnih učenika? Zbog toga što mnogi ljudi slušaju, a malo ljudi čuju informaciju. Znači, jako malo ljudi čuje informacije koje mi prenosimo. Znači, ja dolazim u iskušenje da mi ljudi šalju, e, Tiča, posle, ne znam, 90. put kad sam te slušala, e, onda sam čula ono šta si ti htjela da kažeš. Znači, fucking, ono, otvori da si dobro, bubne, opne, načuljite uši, ako ne čujete dobro, kupite si aparat ili sluške, i onda ćete stvarno sve fino čuti. I ono što je jako bitno, zapisujte stvari, jer kada zapisujete stvari, tako sam vaš mozak programirate, znači ruka vam se pokreće, vid vam je uključen, znači čulo vid vam je uključeno, vidite da pišete i onda više ćete stvari zapamtiti. Ekipa, to je nešto što je jako bitno, nešto sam pokušala polomiti ovdje pored mene. Neću valjda. Tako da, eto, idemo da delimo ekran. Nadam se da ste spremni. Idemo svi u komentaru. 5555. Ko je spreman? Let's go! Idemo červeni! Idemo joco! Joco! Nosim navačare, joco! Let's go! Idemo, ekipa moja draga. Rado, vrati me za hosta ljubavi ako možeš. Samo klikneš na moje ime i make a host. I ekipa, jako sam sretna i zahvalna što vidim Stevu ovdje na video, znači vidim Stevana na video, njega kad god vidim, on je uvek nasmijan, uvek je veso, ja ne znam, znači on je kopija ja, tako da ono baš sretna i zahvalna zbog njega što ga svaki put vidim ovako veselo, jer to je najbitnije, da smo veseli. Idemo, let's go! Da li vidite moj ekran, da ili da? Ako vidite, klimnite glavom. Let's go, znači vidite. Prva stavka, kako pobediti sebe i kako više verovati u sebe. I ono što je najbitnije, vidite da ovdje piše platinum 5000, ne piše platinum 2000. Više me nećete čuti, izgovaram da sam platinum 2000. Zbog čega? Zbog toga što samu sebe blokiram za novi rang. To je nešto što je najbitnije što sam sada naučila. Znači, moramo govoriti ono što želimo da budemo. Ne smemo se okrećati onako u prošlost i da izgovaramo te reči koje su za prošlost. Tako da je to nešto što sam sada skoro onako fucking i ja shvatila. Onako, Christopher Terry stalno tome priča, ali Tiče je isto kao i svi ostali, tek je sad shvatila. Jebiga, nisam toliko inteligentna.
Tako da, ono, sami si govorite koji rang želite biti. Znači, ako ste platinum 600 trenutno, onda govorite da ste platinum 1000, ako ste 1000, govorite da ste 2, ako ste 2, onda govorite da ste 5, ako ste 5, kažete si da ste si chairman 10 i to je to. It's done. Zatim, sljedeća stavka, koja je najbitnija, fokusirajte se na ono gdje idete, a ne na svoju okolinu i okolnosti. Znači, to je nešto što je jako bitno. To sam danas sa Linom onako imala baš bome brzinski poziv, ali jako je bitno da se fokusirate na ono što vi želite. Znači, šta je to što vi želite, a ne što vam neko drugi nameće. Naprimjer, ako vi želite da budete profesionalni trader, onda budite stvarno profesionalni trader i odvojite si vreme da postanete profesionalni trader. Nemojte se truditi da budete, na primjer, profesionalni networker. Znači, ne može i jedno i drugo. Morate si dati fokus na jednu stvar. Znači, jednu stvar stavite da vam bude glavni prioritet koji ćete onako voditi i o kome ćete konstantno razmišljati. Znači, molim vas, to vam je nešto što vam je jako bitno, ali čim ste došli na ovom treningu, znači da želite bude profesionalni networker. Zatim, budite sigurni da svakog dana radite na ličnom razvoju. Šta to znači? Znači da morate biti prisutni na svakom treningu koji se radi, ili ako nemate mogućnosti da budete prisutni na treningu koji se dešava uživo, da pogledate snimak ili video snimak za nazad, ili da dođete na neki od evenata koji se dešava u vašem gradu uživo i onda sve to fino da čujete. Znači, ne samo onako da slušate, nego stvarno da čujete, da upijete te informacije, da te informacije dođu do vas, da dopustite novim informacijama da dođu do vas. To je nešto što je jako, jako bitno. I onda sljedeća stavka koja je također jako bitna. Što vi više rastete, što vi više učite, što više razvijate svoje sposobnosti i svoj mindset, to će vam više rasti i vaši prihodi. Čim stanemo da razvijamo sami sebe, veštinu govora, veštinu onako razmišljanja, veštinu prodaje, šta god, tada se stagnira sam naš prihod. Znači, tada naš prihod pada dole. Tako da gledajte da ste uvek u ličnom razvoju. Ono što bih ja stvarno od srca želela i što sam vam slala narednih, ja mislim, 6 dana, da sam vam poslala 6 dana od Bob Proctora, što ima na našem jeziku, na srpskom jeziku, rođeni ste bogati. Mislim da sam vam stigla do 6. dana. Nastavit ću i dalje da vam šaljem, ali ono što želim je da sada sami donesete odluku da ćete sutra kada se probudite, prvo što ćete uraditi, pogledati prvi dan Bob Proctora, rođeni ste bogati. Znači, to je ono što vas ja molim. Znači, molim vas ko brata, ko sestru, ko ne znam ni ja po koga, zbog vas sami uzmite si sutra, krenite, kažete, krećem svakog dana da gledam. Znači, imate 11 videosnimaka, što bi rekla Lina, 11 filmića imate da pogledate, rođeni ste bogati. Ali zbog čega kažem ponovo da krenete od broj 1? Zbog toga što u prvom delu ste vjerovatno pogledali, vjerovatno ste onako slušali, ali niste dovoljno dobro čuli. Niste otvorili svoju bubnu opnu, kao što i ja ponekad blaženu poruku čitam po 4 puta i onda 5. put shvatim šta mi je rekao. Znači, to je nešto što je jako bitno. Svi smo ljudi, znači svi grešimo, svi imamo pravo da pogrešimo. Pametan čovjek prizna svoje greške, a budala će ih ponovo praviti sve dok ne prizna da je napravio grešku. Tako da, ono, potrudite se maksimalno, dajte sebe u što više u ličnom razvoju. Zatim, nemojte se fokusirati na onako kako se zove, na rezultate same. Znači, da gledate ostali ljudi, postižu platinom 150, postižu platinom 1000, postižu ovo, a vi ništa, vi stagnirate u mesto. Nemojte to da vas deprimira nikako. Znači, zbog čega vam to kažem? Jer i ja sam bila neko koje je spavao 4 mjeseca, znači
ono što bi se reklo, tapkala sam u mesto i ništa radila nisam. Gledala sam kako Lora postiže platinom 600, platinom 1000, a ja tapkam u mesto i ništa se ne dešava oko mene. Kada sam se ja probudila, kada sam ja shvatila šta je bitno i šta je ono što mene lično pokreće i koja je ta odluka koja mene pokreće, koji su to ciljevi koji mene pokreću, kada sam sela i zapisala svoj cilj, e onda su došli sami rezultati. Znači, to je nešto što je jako bitno. Ako David Immunity je kaže zapišite svoj cilj, ako Anthony Roberts kaže zapišite svoj cilj, ako Alex Morton kaže zapišite svoj cilj, pa fakat uznite tu svesku ili beležnicu i zapišite i definišite tačno ono šta želite. Znači, to je ono što je jako bitno. Ako dobijete u životu, ovdje sam stavila ovaj citat malo da se smijemo, ako vam u životu daju onako limune, pa napravite si vašu limunadu. To je isto i ovdje. Ekipa, ako se fokusirate na neke stvari koje su vam potpuno nebitne, ako se fokusirate na stvari, na tipa, za žene ću sad da kažem, da vas svi muvaju kada im šaljete poruke i kada radite prospekting, i ako konstantno dajete na to nešto fokus, to nešto ćete konstantno i privlačiti. Konstantno će vas ljudi muvati. A ako same presečete ili presečete muški, da vam se ljudi javljaju samo zbog biznisa i da su ljudi samo zbog biznisa zainteresovani za vas, to će se i dešavati. Znači, samo ćete to privlačiti. Ako niste pogledali film Tajna, obavezno ga pogledajte. Ako ste ga već pogledali, pogledajte ga ponovo i ponovo i ponovo. Svakog mjeseca gledajte film Tajna dok ne shvatite o čemu se tu priča i o čemu se tu govori, jer je to nešto što je jako, jako bitno. Zatim sljedeća stavka koja nam isto također jako, jako bitna. Šta god da ne želite danas da radite, sprečava vas od sljedećeg nivoa. Zato se usredsredite na ono gdje idete, a ne na ono kroz šta prolazite. Znači, to vam sada kažem iz ličnog iskustva. Znači, da se ja sada fokusiram na svoju bolesnu majku, da sve stangiram zbog toga što je ona bolesna, da ne radim ništa, pošto ima dosta, dosta ljudi koji to rade, zaustave svoj biznis zbog ličnih izazova koje imaju u životu, ili ako se razvode, zaustave svoj biznis, ili ako raskinu sa devojkom ili dečkom ili koji god parove ko voli, oni stangiraju sa svojim biznisom samo zbog toga što im se nešto dešava u životu, samo zbog toga što su se, primjer, probudili jutros, nisu mogli da se pokrenu jer ih je mrzelo da ustanu iz kreveta jer nije grejalo sunce. I onda nisu dobili motivaciju danas da rade prospekting. Znači, šta je glavni ključ? Glavni ključ vašeg uspjeha će biti ta konstanta i ta disciplina. Znači, uzmite si raspored po kom ćete se voditi tokom dana. Znači, večeras pred spavanje, ja vam samo dajem onako zadatke šta ćete da radite. Večeras pred spavanje zapišite da ćete odraditi sutra ujutru kada se probudite. Po tačku 1, zahvalnost. Jer zahvalan um će privući još više stvari u svom životu. On ili ona će imati u izobilju sve šta god poželi. Zatim, ko je uključio mikrofon, neka mi se mutira. Evo, ja ću ga mutirati. Zatim, sljedeća stavka. Kada odradite zahvalnost, kada vidite koliko stvari u životu imate na šta možete da budete zahvalni, onda ćete sljedeće odraditi jedan, znači idete Facebook, pod broj 1, 10 prospektinga, pod broj 2, Instagram, 10 prospektinga. Pustite si poruku ili pustite si video, sve jedno. I to svakog dana radite. I kada vam se ne radi, to radite. Zbog čega vam to kažem? Zbog toga što kada vam se ne radi, ćete napraviti veće rezultate
rezultate nego onda kada vam se radi. Lako je motivirati osobu kad joj sve ide super, kad joj trading ide fantastično, kada ljudi dolaze, kada rankovi idu. Lako je tada biti motivisan. Tada najlakše biti motivisana kokoška. Ali budite motivisan orao kada vam sve ide nizbrdo, kada vam sve ide dole. Znači, gledajte da tad što više date fokusa i da tada što više sami sebe motivišete. Možete mene da uzmete da primjer kažete fakat tiče šta se sve dešava jebeno u ovih zadnjih 2 mjeseca i ona je konstantno na Zoom pozive, konstantno radi treninge za nas, konstantno radi registracije i radi evente gdje god može da ode, ode, uskoči, dođe, možda će u Vrnjačkoj Banji doći na 2 sata i vratiti se nazad i to će mi biti znači opet 6-7 sati vožnje, ali uvijek sam tu da dam podršku i uvijek radim, iako se druge stvari dešavaju u mom životu. Znači, motivišete sami sebe da biste došli do boljih rezultata. Idemo u komentaru 777, ako me do sada sve fino onako razumete što pričam. Ako me ne razumete, onda ćemo da se vratimo nazad i opet ćemo ići iz početka. Da vidimo, da vidimo, da vidimo ko je excited. E sada, onda ono sljedeće pitanje koje svi lako onako shvataju i olako, ne znam, bar je meni lako sa svima kad idem na poziv, brzo radim registraciju, stvarno to brzo ide, evo Dragoljub je malo pre bio sa mnom video kako radim registraciju brzo, ali ono, dragi moji ljudi, što je jako bitno, svako od nas može da odustane. Ali bukvalno fucking svako od nas može odustane. Danas Blaža može da odustane, Rajko može da odustane, ja mogu da odustane. Ali šta je ono jako bitno? I jako lako vrlo možemo i da započnemo s ovim biznisom. Šta je to $325? Pa to potrošimo u kafani kada odemo ili $185. Ali ono što je najbitnije, izborite se sa svim izazovima koje imate i nastavite dalje. Jako, jako redak broj ljudi se izbori sa izazovima koje ima i nastavlja dalje. To su pobednici. Znači, ljudi koji padnu na dno. Ja Vesnu stvarno jako volim jer je Vesna neko koji je otišao, lupio guzicom dole od pod i sad se vraća ko raketa, ima da eksplodira. Ali to je nešto što je jako, jako bitno, ekipa moja. Svako od nas može da započne, svako od nas u početku će nam praviti crazy rezultate, a da li ćete te rezultate zadržati i da li ćete kada dođu te neke situacije loše izdržati i nastaviti dalje, tu je pitanje samo vaš sam mindset. To je pitanje ono koliko vi vjerujete u sebe, koliko ste vi disciplinovani i koliko vi imate snage i volje i koliko je vaše zašto da se izborite i da nastavite dalje. Zato je jako bitno da imate tačno definisan cilj šta je to što vi želite. Koliko stvari ste spremni baciti iza vas i krenuti napred kada vam se desi i da idete gore i da idete dole. Milena je živ primjer za to. Milena je isto neko koji je jako veliki borac i neko koji je tu već godinu dana i neko koji ide i gore i dole i gore i dole, ali je tu konstantno i uvijek me pozove tiče, hoćemo da prevedemo ovo, tiče, hoćemo ovo, hoćemo ono, hoćemo ono. Znači, uvijek je tu. Tako da i vi sami se zapitajte šta ste spremni da uradite po ceni vašeg uspjeha. Zatim sljedeća stavka koja slijedi je jako bitna. Koliko puta sam rekla ovo? Ajde da vidimo ko najviše me prati na treninge i koliko puta sam rekla o ovom. Ajde, ajde da vidimo. Definišite svoj san. Razvijte goreću želju za ostvarenje. Koliko puta sam to rekla? Znači, ključ našeg uspjeha je ta naša goruća želja
prema tome nečemu. Znači, ne da gorimo kao drvo u šporet, ali možda i jače da gorimo od toga, da budemo kao jedan vulkan što se tiče samog našeg cilja. Znači, da nam je taj cilj svuda oko nas, da smo okruženi. Znači, ja kada bih vam pokazala šta sam uradila pre neki dan, ono, majka je tjela da me ubije, kaže, Bože, dete, kad ćeš da porasteš? Ja sam na svom zidu naslikala da sam jako srećna i zahvalna što sam platinum 5000. Ali sam se zajebala, nisam slikala sa onim bojama, nego sam uzela tempere, tako da će osoba koja kreće da me ubije, pa da ću preživjeti ili će da ruše zid. Ali to je nešto što je jako bitno. Ja kada se probudim, prvo što vidim je taj jako sam sretna i zahvalna što sam platinum 5000. I onda nema šanse da ja imam vremena ujutru kada ustanem da razmišljam o nekim lošim stvarima. Ne, ja odmah razmišljam koliko ću ljude prospektovati, sa koliko ljudima ću odraditi follow up, sa koliko ljudima ću ići na pozive i šta je to što mogu da uradim, a da pomognem vama da i vi ostvarite svoje rezultate, da napravite i vi crazy onako platforije, što bi se rekao. Valjda sam ga dobro izgovorila. Znači, to je nešto što je jako, jako bitno, ekipa. Stvorite tu goreću želju ka vašem cilju, ka vašem snu koji želite. Naprimjer, meni je glavni san i najveći san, a to je da imam kuću na moru. Znači, ništa drugo me ne zanima, samo ta kuća na moru. I znam kada postignem čermena 10 da ću kupiti tu istu kuću na moru. Gde ću je kupiti, ne znam, a možda sudom za neko ko ima već kuću na moru, polakšam sebi. Tako da, ono, opet moramo da gledamo i da razmišljamo. Znači, tačno definišite šta je to što će vas pokrenuti i šta je to što će vama promeniti život. Ono što želim da vam napomenem također, promenite način razmišljanja u životu ili o životu ili kako god. Nemojte svoj mozak ili svoj mali mozak da punite negativnošću. Nemojte sebe sputavati sami od značina uspeha. Znači, vi nekad sami sebe sputavate. Većinski deo puta čujem žene pogotovo, a i muškarce, da ne bude da govorimo samo o ženama, čujem kako sami sebi govorite, e pa znaš, ona je došla sa super mindsetom, ja nemam taj mindset. Ili ona je super u ovome, ja nisam super u tome. Ili ova je dobar u tome, a ja nisam dobar u tome. Ili šta god. Znači, nemojte sami sebe onako nagrađivati lošim rečima. Znači, gledajte da si promenite način razmišljanja i onda ćete dobiti u životu mnogo bolje stvari koje očekujete. Znači, stvarno uzmite ispred ogledala. Ja sam fucking danas samu sebe poljubila u ogledalo i ovak sam se zagrlila ono ogledalo. Znači, počnete se menjati reči koje izgovarate sami sebi i onda ćete promijeniti način razmišljanja mnogo. Udaljite se od ljudi koji su toksični, koji vam daju negativnost, koji vam ne pružaju podršku, koji vas teraju da radite nešto, a ne želite to da radite. To je nešto što je također jako bitno. I ono što jeste, u životu ne dobijate ništa sem ono što vi jeste. Znači, vi ne možete dobiti, primjer, kvalitetnu osobu u timu ako vi niste ta kvalitetna osoba. Vi ne možete dobiti osobu koja će biti radna, sposobna, lična, vešta, ako vi to niste. Jer sve što ste vi, sve privlačite k sebi. Znači, čim otvorite usta, vi to privučete. Zato ja nekad i kažem za neke ljude da bi bolje bilo da čute nego da progovaraju, da budu samo lepi i da čute. Ali ono što je jako bitno, sami želite si promeniti sebe, tako da počnite već sada da častite sami sebe kako ste divni, kako ste lepi, kako ste uspešni i dobijat ćete sve te iste stvari u svom životu. To je nešto što je jako bitno. I morate više raditi na sebi. Nemojte samo izgovore da dajete. Znači, ni jedan izgovor nije prihvatljiv. Znači, kod mene nema izgovora.
Kod mene stvarno, stvarno nema izgovora. Pre neko veče sam bila sa ženom na pozivu koja ima 4 dece, koja je direktor u Nišu na aerodromu, koja je sada budući predsjednik stranke u Nišu i žena plus ima svoju turističku agenciju, a deca su joj mala, znači deca joj nisu velika. Žena radi 24/7 i plus je krenula sa samom akademijom. Znači, direktor je, budući predsjednik stranke, ima svoju turističku agenciju i majka 4 dece. To je žena zmaj koja ne pristaje na izgovore gdje ljudi kažu, e znaš kako, ne mogu od dece, ne mogu ovo, ne mogu ono. Ne, nema više ne mogu, nego nema više izgovora. Jer kada pravite što više izgovora, sami sebe sputavate od tačke gdje želite da idete, jer ostajete na tački kojoj ste. Ako kažete, e znaš kako, danas ne mogu da idem na mindset ili danas ne mogu da idem na trgovanje, jer me mrzi, jer mi se spava, jer moram da idem u grad, drugarice će da mi se naljute ako ne odem u grad, pa fucking, jer zarađujete od tih drugarica. Jesu li vam te drugarice, kada vi nemate novac, tu sa vama i daju vam novac kada vam treba? Ili kad vam treba novac, njih nema nigde, a samo vi finansirate te iste izlaske. Dobro razmislite o vašem životu i sa kojim ljudima se krećete i sa kojim ljudima radite. Malo sam jako stroga, ali fucking moram da budem. Jer ako vi ne volite sebe, neće vas ljudi niko voliti. Prvo morate sebe staviti kao glavni prioritet. Vaše snovi su glavni prioriteti i vaše misli su glavni prioriteti. I onda će vam sve biti super. Jer ste vi kreatori vašeg uspeha. Vi ste ti koji će napraviti crazy rezultate. Ja mogu čitavog dana da vam pričam i da držim mindset treninge i kada vam je teško da me nazovete, da popričamo, uvek sam tu. Ali ono što je jako bitno, ja ne mogu da radim mesto vas. Znači, to je ono što sam objašnjavala prošli trening. Vi kada nađete vašu srodnu dušu, tiče vam nije potrebna da legne u krevet i da dobije bebu sa vama. Ne, nego si vi legnete za tu osobu i napravite si sami bebu i dobijete si bebu. Znači, to je nešto što je jako bitno. Vi morate biti ti koji će biti glavni pokretači svega da biste ostvarili svoje rezultate koje želite. I nemojte si sebi stavljati neke izgovore. Naprimjer, sada se dešava seminar u Banji, stavljate izgovor, pa Tića ne ide, pa neću ni ja da idem. Ne, ići ćeš. Nema veze ako Tića ne ide. Ići ćeš. Ima gomilo drugih lidera koji će biti tamo. Ima puno ljudi koji će biti tamo. Tako da jedna Tića nije toliko bitna. Mislim, bitna je, ali morate otići zbog sebe i zbog svog ličnog razvoja i zbog svog zašto. Zatim, ono što je sljedeće jako bitno, uvijek tražite pozitivnu stranu u svemu. Znači, gledajte, budite fokusirani na rješenja, ne na probleme. Ako se fokusirate na probleme, privući ćete još više problema, a ako se fokusirate da vidite rješenje koje možete da uradite, kako možete da se pokrenete, kako možete da motivišete nekog, sve će vam samo onako dolaziti i sve će vam se samo onako sastavljati kako treba da vam se sastavlja. Znači, sve kocke će vam same ovako doći, op, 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 jedno za drugom. Verujte mi, iz ličnog iskustva vam kažem, kad god bi se fokusirala na pozitivno, na osmeh, na rješenje koje ću da napravim, kako da motivišem ovoga, kako da motivišem onoga, sve se samo onako, up, posloži. Znači, sve bude samo, mene će ubiti, jasno što kasnim kod njih na treningu, fuck. Ali nebitno. Znači, jako je bitno da se fokusirate na što pozitivniju stranu, na samih rješenja i sve će se lepo onako prilagoditi i sam vaš uspeh će doći. Nemojte se opterećivati time. Svako od nas ima svoj proces, svako od nas ima svoj put po kojem treba da ide i da prođe da bi naučio nešto.
Zatim, sljedeća stavka koja je jako bitna. Da li već radite više na sebi i da li čitate sve knjige koje vam se daju? Ajde da vidimo 7-7 u komentaru ko čita sve knjige koje mu šaljem i ko gleda video snimke koje mu šaljem. Ajde da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo. Zbog čega? Čekaj, imam nešto, mi neko piše u crvenu boju. Stani, neko mi je poslao privatnu poruku. Jula ima goste, ok. Znači, šta je jako bitno, zbog čega vam to kažem? Znači, jako je bitno, dragi moji ljudi, da kroz ove knjige koje čitate, vi sami programirate vaš svoj um. Jer zbog čega? Ako vi sami ne programirate vaš um, će programirati vas. A to će biti ono, znači, ja doživljavam moju glavu, ne znam da li svako od vas, ali ja moju glavu tako doživljavam. Sinoć sam baš onako bila fokusirana kad sam slušala Johna i ono, vidim kako mi se u glavi nalazi još jedna Tijana unutra koja priča isto nešto i govori, aha, da, ovo je David rekao, aha, ovo je ovaj rekao, ovo je ovaj rekao, i stvarno to je tako. Znači, uvek gledam kako ja u svom malom mozgu imam još jednu osobu koja priča nešto i koja meni programira svoj mozg. Znači, jako je bitno da uznete vi da budete ti programeri svog uma i da vi funkcionišete kako vi razmišljate. Jer vaša podsvest je ta koja vas sprečava da uspete. Zato je jako bitno kako jutra počinjete i kako krećete sa jutarnom rutinom. Jer jutarna rutina će vas odvesti do tačke koju želite. Programirat ćete si sami svoj um na uspeh, programirat ćete si sami svoj um za zahvalnost i programirat ćete svoj um da gledate više stvari onako sa pozitivnije strane, a ne sa negativne. Jer zapitajte se sami koliko puta vas pokrene negativa kada pomislite na jednu stvar i onda vam se sasipaju još 10 stavke odozgo preko te jedne stavke. Znači, to je nešto što je ekipa jako, jako bitno. Gledajte da vi budete programeri svog uma. Znači, svaki put kada dođete do izazova i da vam krenu neke mračne strane, koji su bliznanci, oni mogu da znaju. Matija mi je to baš pitao, imam ja neke mračne strane, nekad mračni um. Mi bliznanci koji smo, mi često imamo te neke loše mračne strane da nam izađu i onako da nam se stvore pred očima, jer smo takvi, duple smo ličnosti i onda funkcionišemo tako kako funkcionišemo. Zato je jako bitno da se programirate na pozitivu i svaki put kada dođete do izazova da vam se zašteka nešto u vašoj glavi, da krene negativa sama, pustite si neki dobar mindset. Znači, pustite Bob Proctora, pustite Davida Immunitija, pustite Alex Mortona, pustite Anu Bučević, pustite koga god hoćete, slušajte, samo nemojte si onako dozvoliti da jedna reč utiče na vas negativno. Ako vas neko u nekom slučaju onako ne znam, isproziva, kaže vam nešto loše, vi mu kažete da je ta osoba u pravu. Da je ta osoba u pravu i da se vi u potpunosti slažete sa tim i da ste jako sretni i zahvalni zbog te osobe. I da nećete je sprečavati da razmišlja ona drugačije. Šta? Tako ste sebe zaštitili, ne ulazite u raspravu sa nikim, nego su si onako rekli da je taj neko u pravu i on će misliti da je u pravu i onda će se vjerovatno čutati ako bar ima malo trunčice mozga, ako nema on će nastaviti da blebeta, ali vi ste završili i gledajte da nađete tačku, dugme u samoj vašoj glavi da se isključite kada čujete da toksični ljudi oko vas nešto loše pričaju. Znači, gledajte da se tako nekako programirate. Ja to fantastično radim. Znači, meni to ovako ide od ruke. Ja se tako fino isključim da slušam, da te gledam, a da te ništa ne čujem. Znači, to mi tako ide. Od rođenja mi je ta navika. Znači, to nije od sad odmah stvoreno. Ne, to mi je od rođenja. Da se ja isključim, da te gledam i da klimam glavom, a da nemam pojma šta mi pričaš. Znači, samo si nađite dugmence koje možete
da isključite i verujte mi, život će vam biti mnogo, mnogo, mnogo lepši. Ono što je najbitnija stavka, fokusirajte na vašu budućnost. Znači, dajte si fokus na vašu budućnost. Nemojte se vraćati u vašu prošlost. Ali ono što ja uvijek volim da kažem je to da prošlost i budućnost ne postoje, da postoji samo sadašnji trenutak. Znači, sve ovo sada ja što sam pričala i što sam izgovorila je već prošlost. Znači, već sam rekla reči, već su reči prošle i to je već kreiralo moju prošlost. Znači, ovaj trening će već biti prošlost. Kada sam ga jutros najavila, je bio budućnost. Sada je sadašnjost, sadašnji trenutak. Kada izgovaram sve ove reči, kada mi svi izađemo s ovog treninga, to će biti već naša prošlost. Znači, jako je bitno da znate i da kreirate vašu sadašnji trenutak i vaše vrijeme. Jer ono što je jako bitno, svi uvijek kažemo ja kasnim, moram da stignem na vrijeme. Ne, ekipa, vrijeme će uvijek da stoji, a mi smo ti koji se krećemo. Mi smo ti koji se pokrećemo i koji kreiramo svoje stvari. Znači, jako je bitno da vi budete ti kreatori vašeg vremena, da vi upravljate vašim vremenom, a ne da vreme upravlja vama. Da vi odlučujete šta ćete kad uraditi i da vi budete ti kreatori svoje sudbine i svog života. I da se nikada ne vraćate u ono što je bilo, nego da idete napred i da se fokusirate na ono što tek treba da bude. Znači, kao na primjer što tek treba da bude, to vam je primjer sada Vrnjačka Banja seminar, zatim imamo divnu Barcelonu seminar gdje nas David i Monitija jedva čeka da nas vidi, Gary nas čeka da nas vidi, Justin čeka da nas vidi, svi baš onak čekaju da me vide, ja baš čekam njih da vidim. Ali ono što je jako bitno, veselite se stvarima koji vam tek dolaze. Primjer, Alex Morton nam dolazi u Beograd. Jako je bitno da mi se javite za karte. Miloše, Rada ti je prenela. Rada ti je prenela, ja neću te kuditi, ovdje snima se. Mislila sam ti na Viber. Dobro, snima se, ok. Ali je jako bitno da dođete, znači sada Alex Morton kad nam dolazi u Beogradu, jer će to stvarno biti jedno veliko iskustvo za sve nas. Biće iskustvo prvo što ćemo ga vidjeti uživo, drugo što nam čini tu čast da dolazi u Srbiju, da dolazi u Beograd. Slovenci, nemojte da mi se naljutite, ne ide u Sloveniju, nego dolazi kod nas, ne damo ga. To je nešto što je jako, jako bitno. Znači, svi želimo tu da budemo. Zbog čega sam rekla i Slovenija. I ljudi iz Slovenije će isto doći. Znači, Lorina, cijela ekipa će doći. Tako da morate što pre da kupite karte, da imate karte, da ne ostanete bez mjesta. Znači, to je nešto što je jako bitno. I uživo vidjeti Alex Mortona, čuti Alex Mortona će nam biti onako letećemo. Svi koji ne mogu da dođu u Barcelona, ali ja vas molim da svi idemo onako za Barcelona i da uspemo. Zatim, ekipa moja draga, ono što je najbitnije i ono što mene čini, ja mislim, najuspješnijom ovdje na teritoriji Srbije je to da ja vjerujem nego više nego bilo ko koji je od akademije. Sem Rajko. Rajko veruje isto koliko i ja, ali ja mislim da ga šijem. Ono što je jako bitno, morate da verujete više nego prosječna osoba. Znači, morate da verujete sami u sebe više nego bilo ko drugi da veruje u vas. Jer ste vi ti koji ćete uspjeti. Vi ste ti koji će stvoriti taj Chairman 10, Chairman 25, Chairman 50, Chairman 750. Vi ste ti, ali vi morate da verujete sami u sebe da ćete ostvariti te rezultate. Da stvarno verujete da ćete postići te rezultate. To je nešto, ekipa, što je jako, jako bitno. Znači, verujte da možete da postignete te rezultate. Ako sam ja mogla, ako je Rajko mogao, ako je Blaža mogao, ako je Lora mogla, ako je, ne znam, Jason Brown mogao, pa možete i vi. Što je Jason Brown bolji od vas? Prodavao čovjek picu.
Mislim, fucking, ono, pizza raznošač je bio. I sad je Čermen 750. Što je on bolji od vas? Što je, na primjer, Ivan DCX, edukator, bolji od vas? On je prodavao one diskove, CD diskove. Što je on bolji od vas? Niko nije bolji od vas. Vi ste bolji od svih njih. Vi možete mnogo. Ali ako samo kreirate sliku u vašoj glavi da ćete uspjeti, onda ćete uspjeti. Onda ćete ostvariti rezultate koje želite. Tako da, ekipa, ljubim vas puno. Zahvalna za svaku osobu koja je odvojila svoje vreme, koja je bila na treningu. Nadam se da ste sve zapisivali, da vam je trening koristio. Podelite slobodno svoje iskustvo u našim grupama. Želim da čujem vaše mišljenje. Želim da vidim kako utiču ti treninzi na vas. I ono što je jako bitno, radite zahvalnost svakog dana. Radite na sebi, na ličnom razvoju svakog dana. Stvorite sliku o sebi da ste uspješni. Stvorite sliku gdje želite da idete. Nemojte se okretati na ono što je bilo. To što je bilo, bilo je, Bože moj, to ne može da se vrati. Znači, to ne može, Kleopatru ne možemo da vratimo nazad. Može samo nova Kleopatra da nam dođe. Tako da su to neke stvari koje su jako bitne. I što pre shvatite, da vaša budućnost zavisi od onoga što vi kreirate u vašem malom mozgu i u vašoj glavi, to ćete pre dobiti bolje rezultate. Tako da, ljubim vas puno, čuvajte se, javite mi se za karte za Alex Mortona, obavezno, jedva čekam da ga vidim u Beogradu, baš se onako veseli, razmišljamo gdje ćemo ga voditi. Tako da, ono, javite se za karte, idemo što jače, što bolje, idemo napraviti još više crazy rezultate, znači imamo, danas smo dobili jednog platinuma, drugog platinuma, jednog šesto, znači stvarno fucking baš brzo svi rankovi idu. Tako da, ono, nemojte se isputavati sebe. I ono što je najbitnije, spremite se za sljedeći ponedjeljak, će biti samo fantastičan isto mindset koji sam vam pripremila, što smo zadnje radili sa Davidom, a to je da vidite koliko je jako bitno da vaš neuspjeh je isto što i vaš uspjeh. Znači, to će vam onako dubinski ići, dubinski ću vam objasniti, onda ćete, kada fucking vam se desi nešto, ćete reći, ma čao, zdravo, doviđenja. Moj uspjeh je samo moj. Tako da, ljubim vas puno, laku noć i vidimo se. Ćao, ekipa!